Jeste, jako teška utakmica. Mislim da smo odigrali, dosta dobro, kvalitetno. Da smo mogli još da ih kaznimo prvo poluvreme, realno trebalo da bude jedno, dva razlike za nas. Nismo postigli pogodak, šteta, da krunišemo dobru igru. Tako da eto, mislim da smo se stvarno borili kao pravi orlovi i da je bilo sve na zavidnom nivou. Naravno, to može još bolje i treba da uvek težimo ka perfekciji, tako da to je to super, jako bitna pobjeda i pokazali smo da kad je najteže možemo da budemo najbolji. Večeras ćemo da uživamo u ovom momentu, ali od sutra već se pripremamo za Škotsku, da ih analiziramo, da vidimo kako možemo da ih ugrozimo i eto, jako je blizu, eto, kao što sam i uvek govorio, svetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo moramo, tako da eto, samo se držimo kao jedan i da igramo kao što smo danas i nema problema.